ne plač, presvjataja. Ne plač, Mati Marija, ne plač, presvjataja. Srce moje kida se od Boga, mog su sina uhvatili pa raspeli, potom su ga pričekili. Trnove nas na glavu metnuli, ne plač, Mati Marija, ne plač, Mati Marija. Treći dan će tvoj sin vaskrsnuti, na nebo se u slavi vazneti. Zapevajmo pesmu herubinsku, Aliluja, slava tebi Bože, Aliluja, slava tebi Bože, Aliluja, slava tebi Bože, Aliluja, slava tebi Bože. To nije san, Vaskrsenja dan, slavom ovenčan. Anđeo Gospodnji, kamen grobni odvali, Hristu vaskrslove, da bi pevali. Anđeo Gospodnji, kamen grobni odvali, Hristu vaskrslove, da bi pevali. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, Vaskrsni Hriste, mero čoveka, Vaskrsni Hriste, slavo očeva, Vaskrsni Hriste, mero čoveka. Mironosice i apostoli, prazan grob videvši su zapevali. Svetlost vaskrsenja sve nas obasja, i život se večni nama darova. Svetlost vaskrsenja sve nas obasja, i život se večni nama darova. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, Vaskrsni Hriste, mero čoveka, Vaskrsni Hriste, slavo očeva, Vaskrsni Hriste, mero čoveka. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, Vaskrsni Hriste, mero čoveka, Vaskrsni Hriste, slavo očeva, Vaskrsni Hriste, mero čoveka, Vaskrsni Hriste, mero čoveka. Pomaže Bog, braće i sestre. Sabrani ponovo u ovom ciklusu posljednje duhovno veče, da se predamo kako i toj časti ili uzvišenosti, tako od svega dominira radost. Tako isto u srcu mome, pored te časti, što sam ovdje sa vama, još više radost dominira, kako gledajući vas, tako i pozdravljajući dragog mi sabrata, oca Milorada, koji se odazvao našem pozivu ponovo, kog sa jedne strane nemam uopšte potrebu puno predstavljati,
iako je on široj, da kažem, publici ili bratiji poznat, i njegov glas i njegova svesrdnost ili predatost u službi jedinome Bogu, crkvi našoj i narodu vernom je zaista poznata i dopire do mnogih srdaca i mnogih duša. On je nama poznat i sa te strane što je često sa nama, kako u ovim velikoposnim duhovnim sabranjima, tako i na sabranjima crkvene slave, gde uvek daje svoj jedan u ljubavi divan doprinos. I mi smo danas sabrani upravo idući u susret tim najvažnijim događajima, ne samo velikog posta, nego najvažnijim događajima sveta, najvažnijim događajima života svih nas. I u susret njima ćemo da nailazimo na određene promene u pravilu naše svete crkve, gde recimo i u bogoslužbenim pesmama ćemo da pročitamo kako se zapravo sa danom praznika Sveti završava post, s tim što to onda ne smijemo pogrešno shvatiti. Završava se 40-dnevni period upravo našeg, da kažem, podvizavanja, i što je bilo podviga, bilo je, što je bilo ispovedanja i kajanja, bilo je. Sada u postu nastavljamo predajući se događajima koji su se dogodili u Jerusalimu. Jer čuli smo u Evanđelju prošle nedelje, evo idemo u Jerusalim, gde će Sin čovečiji biti predan sveštenicima ili starešinama narodnim, i prorokovao Gospod sve ono što će se zbiti. Velika je dakle radost što je večeras sa nama otac Milorad, koji verujem će svima nama pomoći, iako je ovo, rekli bismo, poznata tema, opet mi slušajući besedu na besedu spoznamo novo duše korisno, u šta ni najmanje ne sumnjam da će biti večeras. Kao i po običaju, posle izlaganja oca Milorada, mi ćemo vama predati reč da postavite pitanje ili da komentarišete, čemu se takođe mnogo radujemo. Hvala vama, hvala dragi oče i brate, dobro nam došao, izvoli. Hvala oče Jovane na ovom uvodu, veoma lepom, pomože Bog, draga braća i sestre. Evo, radujem se, ovdje sam već kao kod kuće, ne znam već koji put, u raznim prilikama sam i služio i dolazio, a ove duhovne večeri zaista pod rukovodstvom i s ljubavlju oca Jovana postaju jedan zaista događaj koji prerasta i Kamenicu i Paragovo i već širi se mnogo dalje, i ja nekako imam osjećaj da sam ja obavio svoje ovdje, da sam trebao da budem u početku, jer sad kad gledam imena koja su posle dolazili, oca Rafaela, oca Stefana, oca Branka, nekako se uopšte više ne osjećam dostojnim ni velikim da budem ovdje. Više bi volio da sam u nekom ćošku tu pa da pratim i slušam, ali eto, hvala ocu Jovanu ljubavi na pozivu da dođem večeras da prozborimo koju reč i ne uzdamo se eto svoje sile, nego molitve svetih otaca naših i silu Božiju, koja sve nemoći i slabosti naše nadopunjuje i krepi. Jer i Gospod kaže u Evanđelju, carstvo Božje je kao čovek koji iznosi staro i novo, i svoje kleti, svoje skrivenosti, svoje sobe, i nikada, dakle, mi o Evanđelju ne možemo sve reći, nikada, uvek imamo nešto novo, uvek drugačije, nekad se setimo nečeg starog, nekad čujemo nešto novo, nekad prosto čoveka koji sazreva i uzrasta ili prosto i kroz život drugačije sagledava, drugačije doživljava.
a ovi dani su zaista posebni, veliki i kao što reče otac Jovan, sam Vaskrs je centar ljudske istorije, centar crkvenog života, centar svakog od nas. Vaskrs je dan novog stvaranja, presazdanja tvorevine. Dakle, dan veličanstveniji, veći od samog stvaranja. Jer tamo događaji koji su se zbili, stvaranje sveta, tako sad dobijaju jednu punoću veliku, gde Bog dolazi i postaje čovek, Hristos postaje novi Adam, nastavlja tamo gde Adam stao i čini novo i veliko, tako da Vaskrsenje je centar centara. I sada se približavamo tome veličanstvenom događaju, ulazimo u velike dane i pre te velike dane, Strasne sedmice, evo imamo Cvetnu nedelju o kojoj ćemo govoriti večeras. Isto duboke događaje gde Gospod dolazi u Jerusalim da se vraća, iako ga traže, iako hoće da ga ubiju, pa iz Galileje kad kreću, kada Gospod kaže naš prijatelj Lazar je zaspao, idem da ga probudim, pa posle kad kaže umro je, a Toma, onako razmišljajući ljudski, ljutito kaže pa idemo i mi svi da pomremo sa njime. Jer zna u Jerusalimu da traže Isusa, da traže učenike njegove, oni se boje šta će biti, uhapsit će ga, zatvorit će ga, ubit će ga, međutim Gospod ide u Jerusalim, jer je on Hristos, to je Mesija, spasitelj i treba da se ispuni sve to što su proroci vekovima govorili i najavljivali. A proroci su videli vekovima unapred ove događaje, videli su cara kako dolazi na Magaretu i na Magarencetu, sinu od Magarice, vidjeli su dečicu koja će da klikće Osana, prorokovali su da će Mesija doći preko gore Leonske, Maslinske, da će ući u Jerusalim kroz zlatnu kapiju kroz koju Mesija treba da prođe. I to se sve znalo i govorilo i pripremalo i čuvalo iz naraštaja u naraštaj. Sam naziv, dakle, biblijsko tumačenje Cvetne nedelje upućuje nas na to, na proročanstva sva koja se sad otkrivaju. Jer Biblija nije jedna jedinstvena knjiga, sam naziv Biblija znači knjižice. Imamo mnoštvo starozavetnih i novozavetnih knjiga, delo raznih autora koji su zapisivali ono što im je Bog otkrivao, ono što su doživeli u susretu, ličnom susretu sa Bogom, živim istinitim Bogom. Nekad su zapisivali oni, nekad su zapisivali njihovi učenici ili učenici njihovih učenika, ono što je Bog otkrivao svojim izabranicima, prozvanim prorocima, koji su, dakle, mnogi vekovima pre Hrista govorili o tome da Bog nije ostavio narod svoj, da nas Bog nije zaboravio, nego su čuvali istinu o Bogu, da je Bog jedan, čuvali istinu o blagoslovu Božijem na Avramu i njegovom potomstvu, na plemenima Izraeljevim, potomcima Avramovim, Isakovim, Jakovljevim, Jakov kome Bog menja ime u Izrailj, njegova deca, plemena Izraeljeva, sinovi Izraeljevi. Obećanje Božje će se u tom narodu, u tom semenu roditi spasitelj sveta. Da će njegovo tajanstveno ime biti Emanuil, što znači Bog je s nama, to jest da taj koji će se roditi će biti upravo Bog koji će postati čovek, da će se roditi od devojke, će to biti veliko čudo, da će devojka začeti, to smo slavili pre neki dan prazniku blagovesti, da će se roditi u Vitlejemu, judejskome, od semena Davidovog, da će u njemu biti sjedinjeno i carsko i svešteničko dostojanstvo,
da će on doneti novo sveštenstvo koje će služiti po činu Melhisedekovom, tajanstvenog cara Salimskog koji je Avrama dočekao sa hlebom i vinom, koji je bio i car i prvosveštenik u svome narodu, predvodeći ga u borbama, a prinoseći opet u ime svih molitvu živom istinitome Bogu, i da taj Mesija će biti sveštenik po činu Melhisedekovom do veka. Da je on Gospod Davidov, da sedi sa desne strane Boga Oca, kada David kaže, reče Gospod, Gospodu mome, sedi meni s desne strane, dok položim neprijatelje za podnožje nogama tvojim. Dakle, sve knjige Staroga Zaveta su pedagog, kako kažu sveti oci, priprema za Hrista, za njegov dolazak, a to je opet sve priprema za ove velike i najveće događaje u kojima treba da se odigra sva tajna spasenja, da sin čovečiji, sin Božji bude razapet i da svojom smrću uništi smrt. Veliki sveti otac Maksim Ispovednik kaže da bi Bog postao čovek i da nije bilo pada Adamovog, da je to bila tajna prevelika Božje ljubavi, da nas jedini sa sobom. Samo bi onda dolazak došao bez stradanja. Ali pošto je došlo do pada, došlo do greha, došlo do smrti, onda je Gospod istim tim redosledom morao da nas isceli. Kao što je kroz drvo u raju došlo do pada, sada kroz drvo krsno treba da dođe do isceljenja, koje biva kroz stradanje, koje biva kroz smrt, ali Hristos svojom smrću će smrt da pobedi i da nam iz svojih prečistih rebara isteče novi život, reku koja teče u život večni, iz koje ćemo se svi napajati, i njegova krv da postane naša krv, njegovo telo naše telo, a mi kroz njega da postanemo deca Božja, prijatelji i braća Hristova. I dakle, kao što rekli smo, u ovim danima Gospod dolazi u Judeju, vraća se i, kako ćemo sutra pevati, uveravajući nas pre svoga stradanja da će biti opšte vaskrsenje, iz mrtvih si vaskrsao Lazara, Hriste Bože. Dakle, Gospod da nam pokaže da je on zaista gospodar života i smrti, da nam pokaže da će biti opšteg vaskrsenja, da nije njegovo vaskrsenje jedino, nego da je početak, da je on prvina umrlih, prvorođeni iz mrtvih, kako kaže sveti Vasilije Veliki, prvenstvujući u svemu, da bi on bio sam sve i sva, prvi i poslednji, alfa i omega. Gospod dakle dolazi i odlazi u okolinu Jerusalima, u Vitaniju, dočekuju ga Marta i Marija, sestre njegovog prijatelja Lazara, i koji je mrtav već 4 dana u grobu, raspada se telo za udara, i Gospod dolazi, zapoveda da se skine kamen sa groba i kaže, Lazare, izađi napolje. I izlazi mrtvac, povijen u pogrebne povoje, ali sad živeo, i ta vest kao munja se širi, trče svi iz Jerusalima u Vitaniju, to je blizu, da vide Lazara, priča se, govori se, eno onaj za koga se govorilo se krije, tu je, vaskrsao čoveka, ma nemoguće, moguće, ma ko je to video, ja sam čuo, ja sam bio na sahrani, video sam kad su sklonili, tako, svi pričaju o tome. I Gospod onda sutradan po vaskrsenju, dakle, kreće u Jerusalim. Jerušalem, kažu Jevreji, grad mira, izabran od Boga kroz Davida, cara njegovog najmilijeg, najsmirenijeg, najkrotkijeg, koji je bio grešnik, pao, zaljubio se, zavoleo, ali imao pokajanje, i Gospod mu je blagoslovio tu njegovu ljubav i osvetio, i blagoslovio, dakle, iz te ljubavi da se rodi potomstvo njegovo, iz koga će se roditi, dakle, spasitelj sveta. I dakle, Gospod dolazi pred Jerusalim i sav grad izlazi da ga dočeka, najpre dečica koja se uvek raduju Lazarevoj suboti, cvetima, jer su čistoga srca, nevina,
i ona su odmah prepoznala u njemu da je on sin Božiji. Trče, nose cveće, nose palmove grančice, svi izlaze, bacaju pred njega, viču Osana, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. A Gospod, krotak i smiren, seda na magare i na magaret ulazi u Jerusalim i zato na magaret ostaje znak do veka, krst na leđima. Svako magarence ima krst na leđima da svedoči da je na magaretu Gospod ušao u Jerusalim. I Gospod, dakle, i taj moment koristi da nam pokaže svoje preveliko smirenje i koji je put našega spasenja, isto ne u uzdizanju, ne u gordosti, jer je gordost koren i uzrok svakoga zla, koren svakoga greha je gordost. I uvek da ispitamo svoje srce, da li nešto, ako ima i trunka gordosti, onda nije dobro. Ako je neko delo možda na izgled i loše, ali ako je iz ljubavi i čisto, onda je dobro. Ako ima njemu gordosti i uzdizanja, ne valja. I Gospod, dakle, i tu slavu koju doživljava opet koristi, smirava se, iako je potpuno zaslužuje tu svu slavu, ali nam pokazuje da je slava ljudska ništavna, zaista i nikakva, i da njoj ne treba da težimo, nego da težimo slavi Božjoj, koja je zaista večna i neprolazna, ali slava uvek dolazi kroz krst i stradanje. Nažalost, zbog pada, zbog greha, zbog strasti, zbog smrti, to je put našeg isceljenja. I zato Gospod u ovu slavu pokazuje da to nije slava istinska. I zato se smirava, sede na magare i svima nama pokazuje da se ne oduševljavamo tom ljudskom slavom, da ne težimo toj ljudskoj slavi. Kad nas tapšu po ramenu, kad nas svi vole, kad nam, kao što kaže prorok David, govore dobro, dobro, nego da se borimo za istinsku, neprolaznu i večnu slavu Božiju, koju će sin čovečiji, sin Božiji, Isus Hristos, zadobiti po vaskrsenju. Ali on sad smiren i krotak i tužan i govori, gledajući Jerusalim, o Jerusalim, Jerusalime, koliko puta te dok čedo tvoje da sabere kao kokoška, piliće što i ne htedoste. I tužan je, dakle, zbog toga što je toliko toga učinio, a opet većina ne shvata njegovu ljubav, niti razabira njegovu ljubav, niti bira njegovu ljubav. Mnogi su izašli, dakle, da vide, da čekaju cara zemaljskog, da vide neku opet veliku jevrejsku državu, neku silnu i moćnu proterivanje Rimljana i tako dalje, ali Gospod uopšte nije došao zbog toga, nego je došao da pobedi suštinskog našeg neprijatelja, da pobedi greh, da pobedi smrt, da pobedi đavola, da nas oslobodi od robovanja njemu, nečastivom, i da nam daruje slobodu koju imamo u njemu, Gospodu našem. I dakle, Gospod smireno i krotko kreće na put svoga stradanja. I preko, dakle, ove cvetne nedelje mi ulazimo lagano, ove velike dane, koji svaki dan je veliki, zato ih zovemo veliki ponedeljak, veliki utorak, velika sreda, veliki četvrtak. Svaki dan jedinstven i neponovljiv, prevelepa bogosluženja, duboko smislena, sa velikim poukama. I prvim danima spominje se pravedni Josif, njegovo prodavanje Egipat, mudre i lude devojke, smokva koja nema ploda pa se osušila, izdajstvo Judino u sredu, veliki četvrtak, gde Gospod, dakle, pre svoga stradanja žrtvuje sebe, služi prvu liturgiju, kojom svojim telom i krvlju pričešćuje apostole, blagosilja hleb i vino, koji se tad pretvaraju u njegovo telo i krv. Dakle, pre velikog petka, već prva žrtva, da nam pokaže da je on zbog toga došao, da niko ne pomisli da je tu bilo šta u velikom petku bilo slučajno i eto da je Gospod bio primoran. Ne, on je došao slobodno
i pokazuje nam da je bio istinski čovek i kao čovek on se boji smrti. I svako od nas se boji smrti, to je prirodno, jer je smrt nešto što je neprirodno. Ne treba da bude. Čovjek ne može da zamisli da ga nema, jer inače i ne postoji ta mogućnost da ga nema. Postoji samo prelazak iz jednog oblika života u drugi, ali Gospod opet pokazuje tu neprirodnost razlučenja od tela u duše, ali opet kao Bog posle tih reči, ako može da mi mimoiđe čaša ova, on kaže, ali ne da bude moja volja, nego volja tvoja, Oče. I tako i mi u svim našim slabostima i nevoljama, koliko god nam je teško, koliko god nam je teško neka se strpimo, da iznesemo svoju nevolju, svoju muku, svoj problem, svoju bolest, da se trudimo da predamo srce svoje Gospodu, koji zna zaista šta je najbolje za nas i koji naš život uređuje na kraju da se spasemo i da dođemo u raj. Kao što i on sam uzišao na Golgotu, postradao, pre toga pretrpao i pljuvanja, i bijanja, i udaranja, i odbacivanja. I to je put svakog hrišćanina. To da se ne zavaravamo, svako od nas to mora da prođe u životu, da ga odbace i da ga prezru, da ga razapnu, ali potom da dođe vaskrsenje. To je čaša koju Gospod naš ispio i to je čaša koju svako od nas mora ispiti u svome životu da bi došao u vaskrsenje. I to nam svedoče sve ove ikone, svi svetitelji i carski novomučenici, svi kojima smo okruženi. I Gospod nije kao druge vođe, kao drugi knezovi, kao drugi velikaši koji guraju ispred sebe vojske, kao što su danas Amerikanci spremni da ratuju do poslednjeg Ukrajinca i da šalju svoje rakete, svoju tehniku i tako dalje. Gospod je stao na čelo, prvi razapet, prvi nevin, bezgrešan, a onda mi svi koji hoćemo da idemo za njime stajemo u red. Krštenjem, svetim tajnama, liturgijama, životom po Bogu, mi stajemo svi u red za Golgotu i u red za krst. I to je jedini put, nema drugog puta. Put na Golgotu, put na krst, raspeće, ali posle raspeća dolazi vaskrsenje. I na to nas i prethodna nedelja, kada Gospod već kaže svojim učenicima, Sin čoveči bit će predan u ruke grešnika, razapeće ga, ubiće ga. Na to nas opominje, priziva, a sada u punoj meri ulazimo, dakle, ali opet Gospod je takav ljubav, nikad to nije nekako odjednom, uvijek ima pripreme i lagano, pa i evo ovi dani, Lazareve subote i Cveti, su dani jedne neobične radosti, neko mali Vaskrs, kao priprema za Vaskrs, kada osjećamo tu radost već života, Lazar je vaskrsao, pevamo opšte voskresenje, deca nose zvončiće, trčkareju, raduju se, Cveti, veliki praznik, kada jedemo ribu, pijemo vino, ukusna trpeza, kada odemo u goste, kada neko dođe, kad se radujemo, sve kreće da cveta, priroda se raduje i onako skupimo snage, ohrabrimo se i onda ulazimo u tu veliku nedelju, velikih događaja koja se završava Pashom, Vaskrsom, koji je u Starom Zavetu su Jevreji imali Pashu, praznik kada su slavili prelazak iz robovanja faraonu u Egiptu u obećanu zemlju, Hanansku, a sad imamo Vaskrs koji nazivamo Nova Pasha i na Vaskrs neprestano pevamo Pasha Gospodnja, Pasha Voskresenje, Dejem prosvjetim se ljudije, zato što je sad ovo nova Pasha, novi prelazak, ali ne sad iz robovanja ljudima, politici, demokratiji, kraljevstvima, carstvima, nego prelazak suštinski iz smrti u život. Iz života privremeno prolaznog, propadljivog u život istinski, neprolazni i večni. To je ta radost koja nam se daruje vaskrsenjem. Radost
budućeg carstva, radost večnog života, radost života beskonačnog, radost života kome neće biti kraja, radost nebeskog Jerusalima, koji je naša istinska otadžbina. Imamo zemaljski Jerusalim, mesto, grad kojim je Gospod naš hodio, gde je razapet bio, gde je vaskrsao, gde je Majka Božja sahranjena, gde je vaskrsnuta, od Sina svoga uznala se na nebo sa telom, grad velikog blagoslova, i svako ko ode u Jerusalim nosi ga u srcu i građani Jerusalima do kraja života, ali mi smo svi građani nebeskog Jerusalima, građani neba, kako divno pevamo, mi smo deca neba, Oca nebeskog. I gore je naš dom. Nemamo postojanog grada, nemamo postojane otadžbine i vidimo čitavu našu istoriju, čitavog sveta, ratovi, malo mira, pa ratovi, bolesti, nevolje, iskušenja, stradanja. Jedni se rađaju, drugi umiru, ali to je sve privremeno, ide ona radost večnog života, a Hristos je pobedio smrt, sve je obavljeno, sve što je trebalo da se desi u istoriji je završeno. Zato mi kažemo posljednja vremena, pa neki pitaju, oče, da li je ovo posljednje vreme? Posljednja vremena su nastupila onda kada je Hristos vaskrsao. Posle toga više nema ništa novo. I mi samo čekamo vaskrsenje iz mrtvih i život budućeg veka. To je ono što mi hrišćani čekamo. Ne čekamo 3. Rim, 4. Rim, 5. Rim, veliku Srbiju, veliku Rusiju, Vizantiju. I lepo je ako toga bude, ako se opet u Svetoj Sofiji služi liturgija i tako dalje. Ali to je potpuno nevažno i nebitno. Mi čekamo vaskrsenje iz mrtvih i život budućeg veka. Nebeski Jerusalim koji silazi na nebo, sa neba na zemlju, novo nebo, novu zemlju, bez kesa, bez otpadaka, bez poreza, bez stradanja, bez bolesti, bez nevolja, bez iskušenja, bez ratova, carstvo u kome će carstvovati sam Gospod naš Hristos, koji će sijati kao sunce, a mi svi biti sabrani oko njega i tom carstvu neće biti kraja. To mi čekamo i to ispovedamo i to je naša vera, vera koja nam daje snage, vera koja nas krepi, vera koja osmišljava celokupnu ljudsku istoriju i sve naše živote. Vera Svetoga pisma, vera Biblije, kao što je naslov ove duhovne večeri, smisao praznika, u stvari smisao, je grčka reč logos, a mi samoga Hrista zovemo logos Božji. On je smisao. On koji sobom, svojom ličnošću osmišljava celokupnu ljudsku istoriju i sve što je oko nas. Dakle, i evo ga, on dolazi, pobeđuje i tu svoju pobedu daruje nama, da njome živimo. Pobjeda je već tu, Carstvo Božje je već sišlo, ali ne u punoći. To je ta tajna Božja. Carstvo buduće koje je već tu prisutno, kroz svetu liturgiju, svete tajne, kojima se pričešćujemo Hrista koji u nama živi život koji već živoje. Ali još punoća tek treba da nastupi u onom danu kada Gospod dođe da sudi svemu svetu i da uspostavi carstvo njegovo, carstvo kome neće biti kraja. Tako, dragi moji. Ajmo sad neka pitanja, dosta sam ja pričao. Hvala, dragi oče i brate. Ajde, pre nego što vi malo razmislite, jer bi trebalo da se zaista iskoristi ovo naše sabranje da razgovaramo. Ne samo da slušamo, nego da razgovaramo. I da se zaista i kroz ovo naše neko dejstvovanje jedni drugima otvaramo, to jeste ispovedamo. Ne samo u onom obliku kako to često razumeti možemo, da neke svoje grehe otkrivamo. Ne, nego da upravo se ispovedamo jedni drugima na način da zajedno pravoslavno ispovedamo
Boga u milosti, Boga u sili, Boga u ljubavi. I malo pre rekoh koliko je zaista ova nedelja pred nama, ova, dakle, stradalna, strasna, velika nedelja. Neki su, sećam se, učenici, kada smo bili u školi, onda kada se kaže strasna sedmica ili strasna nedelja, onda oni kažu učitelju, jer to znači strašna nedelja. I ono stvarno čovjek kad pomisli da sa jedne strane imamo upravo koliko to malo pre pomenuto, bezazledno srce detinje osjeća punoću onoga u čemu jesmo, čemu nas i naša crkva vodi i uči, da je to zaista događaj, to jeste događaji koji su apsolutno strašni i zbog kojih ceo svet i priroda se potresla i plače, ali opet iz tih događaja strašnih rađa se ono što ceo svet i cela priroda se raduje. Kako mi ljudi da se ne radujemo, jel tako? I onda rekoh malo čas kako se pojavljuju i neki, da kažem, blagoslovi crkve u obliku pravila, da se mnogi ljudi hoće iznenaditi što to sad crkva kaže da se u toku strasne nedelje više ne ispovedamo. Nema više svete tajne pokajanja. I to je zaista već ovako primenjeno pravilo u mnogim crkvenim zajednicama, jer zaista čovjek kad obrati pažnju, 40 dana je bilo toga, gdje smo se kroz podvig posta, molitvu, negde suočavali sa sobom. Jel tako? Prijatno, neprijatno, kako kad, ali bez suočavanja sa sobom nema spasenja. I sada ide jedan moment u kojem se suočavamo sa događajima koji se tiču ne samo Boga, kroz Gospoda nas. Onda ćemo tamo da, jer zaista svaki dan je veliki, svaki dan ima svoju tu silu, naročito kroz bogosluženja izražena, gdje čovjek više toliko nema puno prostora da on sad razmišlja na način kako razmišlja 40 dana o sebi, nego sada zaista se ozercavamo o Gospodu i o događajima koji su se zbili. Onda imamo taj trenutak, kaže, nije više blagosloveno da se u nedelji strasnoj, pa sve do, ako se ne varam, Tomine, je tako? Nedelje čita psaltir. Zaista sad se malo obustavlja čitanje psaltira. Mnogi duhovnici čak kažu u tom jednom podstaknuću na bogoslužbenu revnost, čak kaže i evanđelje sad malo. Smanji sa čitanjem, nego hodi u crkvu, budi na bogosluženjima i čućeš inače na pređe osvećenim liturgijama, koji su, znamo, karakterističe samo za veliki časni post i služi se unutar njega, će se u toku ove sedmice pre kojoj hodimo u susret čitati na svakoj liturgiji, pored izvoda iz Starog Zaveta i evanđelja. To jeste evanđeljski odeljci koji su se ticali ponedeljka, utorka, srede, sve to što se dogodilo. Dakle, šta hoću da kažem? Uzalud nama mnogo što u postu ako nemamo još jaču potrebu u tome da se bogoslužbeno bogatimo. Bogoslužbeno bogatiti se znači zapravo bogatiti se Bogom kroz ono što je crkva naša Duhom Svetim pre mnogih vekova primala i kroz ovo današnje naše vreme i u sve vekove nas to čuvanje vodi u život večni. I zato bih voleo da se zaista malo potrudimo razgovarati. Tako da izvolite, predajemo reč vama, da vi nešto kažete. Izvolite. Pomaže Bog i drago. Htjela bih da pitam zašto je Srpska pravoslavna crkva
i uopšte hrišćani, zašto uzimaju Vaskrs po tome kada je jevrejska, po tome određuju kada je jevrejska Pasha i kako oni određuju kada je jevrejska Pasha, po zvezdama, po čemu? Pa Hristovo vaskrsenje je bilo po jevrejskoj Pashi, kao što znate događaje. Kada suđenje, kako raspeće, koje je bilo uoči Pashe u petak, Pasha u subotu, vaskrsenje je nedelja po Pashi bila. Jevreji su koristili lunarni kalendar, a opet Rimljani solarni kalendar koji je još u vreme Julija Cezara, tako da su sveti oci Prvog Vaseljenskog sabora doneli odluku da se vreme praznovanja Pashe određuje kombinacijom oba kalendara, lunarnog i solarnog. I da to bude uvek posle prolećne ravnodnevnice, posle prvog punog meseca, prva nedelja po jevrejskoj Pashi. I zato iz tih razloga imamo to pomeranje praznika Vaskrsa svake godine. Pa može biti, čini mi se, najranije 4. aprila, najkasnije 8. maja po novom kalendaru. A inače, u prvim vekovima bile su dve prakse koje su se obe pozivale na svete apostole. Ova prva, koja je prevladala u čitavoj crkvi, je bila praksa svetog apostola Petra, koja je bila u rimskoj crkvi, a bila je u Maloj Aziji praksa maloazijskih hrišćana koji su se pozivali opet na svetog Jovana Bogoslova, da se Vaskrs slavi uvek 14. Nisana, kako je bilo po evanđelju. Ali onda je mogo Vaskrs da bude i četvrtak, i sreda, i tako dalje, neki drugi dan. I onda se desilo iskušenje u tim prvim vekovima, gonjenja, izbeglice, beže ljudi i tako dalje. Dolaze iz Male Azije u Rim i dešava se, oni slave na jedan način, tamo hrišćani slave na drugi. Dolaze do jednog molitvenog raskola. I zato je jedna od tema Prvog Vaseljenskog sabora, koji je sazvan prevashodno zbog jednog svešnika Arija iz Aleksandrije, njegovi propovedi i tako dalje, koji su unele u sablazanu crkvu, jer je on učio da Isus nije bio sin Božiji, nego bio čovek koji se sjedinio sa Bogom na jedan poseban način i tako jedna čudna priča, jeres jedna. I zato je car Konstantin sazvao taj prvi Vaseljenski sabor zbog toga, jeres arijanstva je osuđena, odbačena, laž je odbačena od istine, a povelo se pitanje o datumu Vaskrsa i utvrđeno je ovo, kao što smo rekli prvo, da bude uvek posle prolećne ravnodnevnice, posle prvog punog meseca, nedelja, i da bude uvek po jevrejskoj Pashi. Nikada ne bude istovremeno sa njom ili pre, nego po evanđelju kako je bilo po Pashi. I da uvek bude u nedelju, u skladu, dakle, s evanđeljem, da je Hristos vaskrsava u nedelju. U Starom Zavetu se poštovala subota kao dan stvaranja, šabat, neradni dan, a Gospod vaskrsava u prvi dan nedelje, što je današnja nedelja, koja za nas hrišćane postaje važnija od starozavetne subote. Tajanstveni 8. dan, mi kažemo, koji je ikona budućeg veka. Gospod je stvorio 7 dana, imamo godišnji ciklus od 7 dana koji se neprestano spominju, neprestano zamenjuju, ali kad Gospod dođe, kada bude opšte vaskrsenje, bit će nezalazni dan, kako kažemo. Neće više biti mraka, samo svetlost, večni dan u Carstvu Božjem. A nedelja je taj ikona tog budućeg carstva, već posle 7. tajanstveni 8. dan, gde Gospod vaskrsava, gde se smrt pobeđuje, i zato se mi sabiramo u taj 8. dan, nedeljni dan, koji zbog Hristovog vaskrsenja postaje važniji i bitniji od starozavetne subote. Ali mi subotu poštujemo. Nijedna subota se ne posti na vodi, sem velike subote, jedine u godini.
i uvek u toku časnog posta radnim danima se ne služi liturgija, subotom služimo, Zlatoustovu nedeljom Vasiljevu liturgiju, suboti ukazujemo poštovanje zbog starog zaveta, zbog blagoslova Božijeg, ali u Novom zavetu zbog Hristovog vaskrsenja nedelja postaje važnija. Tako da se ne zbunite kad vam dođu neki sektaši na vrata, pokucaju pa kažu, pročitaju u Svetom pismu, za ne piše poštuj subotu, nemoj subotom da radiš i tako, sve to piše, zaista. Ali nedelja, Hristovo vaskrsenje postaje važnija od subote. Zato su se hrišćani od najranijih vremena sabirali subota na nedelju noću, u katakombama, na grobljima, služile se svete liturgije. A čak i sam Hristos prekorevao. Da, i Hristos je vaskrsao, dakle, u toj nedeljnoj noći, vrlo rano, kaže, oko sunčevog rođaja, mironosici idu na grob, nalaze grob prazan. I u Jerusalimu, u crkvi Hristovog groba, vaskrsenja, velikoj crkvi, se i dan danas služi uvek tako. Liturgija, uvek jutranje počinje subota u ponoć i liturgija krene tamo negde oko 3, pola 4 izjutra i završi se negde pre sunčevog rođaja. Imao sam blagoslov jedne godine da vodim grupu, da služim u toj subotnoj noći, subota na nedelju, i onda hrišćani budu, pričeste se i vraćaju se svojim kućama, onako sunce taman se rađa, rana nedelja, mrak, sve svake nedelje. Znači svaka subota na nedelju. Za sad toliko od nas, mi samo na Vaskrsu. Ali, bome, napredujete, svetlite, reflektori i tako da. Ko zna šta će biti još. Mada je i Gospod Isus Hristos u tom nekom čudnom poimanju ljudi vezano za subotu prekorevao. Setimo se fariseje, tako, sadukeje, književnike, nazvavši ih čak i licemerima. Setimo se koliko je puta Gospod isceljivao mnoge bolesnike upravo u subotu. Evo čak i vaskrsao Lazara u subotu. Opominjući ljude upravo time da su se zaneli u tom svetkovanju dana umesto svetkovanju Boga. Pa je onda rekao jednom za svagda, naš Spasitelj kaže, nije čovek radi subote, nego subota radi čoveka. I onda tu moramo malo da se stvarno kako bih rekao, fokusiramo. Pogotovo u tim nekim momentima kada se suočimo sa obmanjivačima. To jeste sa onima koji lukavo vode te neke često spremljene dijaloge, pripremljene dijaloge, to jeste pomenuti sektaši koji u suštini su podešeni na jednu vrstu priče, a to je najčešće monolog, da ti što manje kažeš, a oni što više izdominiraju. I toga sam bio svedok i kao mlad bogoslovčić, kada je jednom jedan stariji od mene bogoslov, on je bio maturant i izuzetan je bio učenik, izuzetno smiren, molitven i tako, i kada se, na žalost tog sektaša, on njemu obratio, koji je onda počeo onako smireno da ga obrađuje, koliko se gubio čovek. Njih dvojice u stvari, najčešće oni idu u paru, jel? I koliko se zbune, dakle, malo treba da ispadnu iz nekog, kako bih rekao, njihovog koloseka. A to je samo dokaz koliko i mi i malo, oprostite, ali to je prosto koliko mi i malo ne znamo. To je prosto sad neka vrsta, tu već govorimo često i o porazu naše nacije, koliko je nama poznato mnogo šta, a nepoznato šta je rekao Gospod. I koliko mi mnogo više verujemo raznim, natpisima, autorima raznih dela, novinarima, koje danas ne možeš i nazvat novinarima, jer uopšte ne postoji novinarstvo više, da više verujemo njima nego živom Bogu. Niz drugih stvari, da mnogo više poštujemo razne ustanove, da se shodno njima odevamo, jel tako, sa nekom pažnjom, taj čuveni dress code, jel tako, poštujući. A kad ti neko kaže, dođi, brate, u crkvu malo svečanije odeven, izbjegavaj obući ono i tako dalje, a šta to, kaže, mene sada crkva ograničava i sveštenici ili monasi. Dakle, moramo tu stvarno da se malo vratimo sebi.
Tako da bogatimo se evanđeljem, verujte braćo i sestre. Baš prošle nedelje imali smo jedan lep razgovor u kojem smo pomenuli to na agape, toku svete liturgije. I onda kažemo, ljudi traže mnoge duhovnike, tragaju za njima, idu od jednog do drugog, 5. i 8. i nešto su počeli ljudi da ocenjuju duhovnike, koliko je jedan spretan, nespretan, strog, blag, molitven, skrušen i tome slično, a u suštini koliko smo negde obmanuti od suštine da je zapravo duhovnik svih nas evanđelje. Jer sve dokle mi tražimo duhovnike, mi tražimo, izvan evanđelja ako tražimo duhovnike, mi samo tražimo čoveka. A kada budemo razumeli smireno da je suština duhovnosti i moje i duhovnika moga da se sjedinimo u evanđelju, onda ćemo tražiti i naći Boga. Tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Tako je. Ištite i daće vam se i tako. Dakle, ovo su zaista veliki, veliki dani kojima, evo, iz jedne strane idemo iscveti, iz jedne da kažemo maksimalne radosti do tog registrovanja koliko je čovjek promenljiv, prevrtljiv. Jel tako? Jel isti ti ljudi, to već i znamo, koji su vikali Osana na visini, jel tako, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje će kroz nekoliko dana vikati raspni ga, raspni. To je čovjek. Promenljiva tvar. Zato je nama vera u nepromenljivog Gospoda važna. Jer je on jedini nepromenljiv. No, izvolite. Koristi. Brate, Bog blagoslovi. Izvoli, Đorđe. Pomaže Bog prije svega. Bog pomogu. Evo ovako, sad ste na kraju večernjeg lepo u vašoj besedi spomenuli značaj bogosluženja, učestvovanje u bogosluženju kako sveštenika, tako i naroda koji je u crkvi. I sada, pošto naša crkva jeste jedna sveta saborna i apostolska, ali je također mnogo stradalna, nažalost, mi koliko toliko, ali neke naše prethodne generacije su mnogo više bili svedoci tog stradanja, kako naroda, tako i sveštenstva, pa se tu desilo da su mnogi hramovi u mnogim nekim područjima i zatvarani zbog nedostatka sveštenika i sve, gde je narod postao bio prepušten sam sebi i onda, eto, znate bolje od mene, u zavisnosti od kraja do kraja, obična je milijarda. I sad, pošto se svi sabiramo, Bogu hvala, i u ovom i u svim drugim hramovima, i kao što je od uvek bilo da i ko što u hramovima ima fariseja, tako i van hramova ima mnogo verujućih ljudi. Pa pošto crkve sigurno nema bez vere, da li ima vere bez crkve? Eto, to je moje pitanje. Ajde ti. Da, to je interesantno. Otac Branko je to jednom rekao kako čovjek može biti crkven, a ne pobožan. A kako može biti necrkven, a pobožan. To mi je neobično bilo kad sam prvi put čuo, posle sam se setio, to mi je stvarno posle razmišljao sam jedne situacije, jedne bakice iz neke parohije gde sam bio, koja je dolazila svaku liturgiju, pa decenija, možda 50-60 godina, 70, ne znam i sam koliko. A ni s kim nije pričala. A sa svojim najbližima, ukućanima, unuci klela, unuke proklinja, sve neverovatna žena, bukvalno onako uplašiš se kad se sve, uvek namrgođen, uvek ljuta, uvek. I to mi je fascinantno bilo, Neurozna. Da. Neverovatno bilo, pa neko recimo, ono kad se upokojila i tu je bilo nas par sveštenika na sahrani. I sad, kao ajde besedi ti, aj ti besedi. Ne, aj ti. I bilo je tužno, znate kako, ali stvarno neverovatna situacija, neko ko je decenijama u crkvi i sad ne možeš da kažeš ništa sad dobro čoveče, tu ta deca, unuci, svi čoveče napatili se pored nje, a ti sad treba da kažeš
Bila dobra. To je, ima anegdote... Prepodobno se ponašala na večernjoj službi. Da. Ima anegdote jedna iz Nikšića, kaže tako neki bio je čovjek onako nezgodan, sa svima o zavadi, tako. I sa svom rodbinom niskim nije pričao. A oni Crnogorci, oni vole to malo, onako, kad se izjavljaju saučešće, kad se imaju taj kult jako, svi interesantno, onako ja obuku najlepše odela, ne znam, saučešće se prima 2 dana i ljudi dolaze, pa i sad kaže, dolazi neki rođak i izdaleka viče, o, Jovo, otkud ti da umreš, mirio si zavađene, pomaga si svima, činio si svima, a 3 sina stoje pored sanduka, gledaju se, jedan kaže, ovo je promašio Sara. Nisu mogli da izdrže kao, brate, pretera ga, jeste lepo, sve to, ne. Ali, nije realno. Tako to je, zato kažu, bit će iznenađenja strašno studo Hristom. Zato ne treba da osuđujemo nikoga. Prosto možda i Gospod sačuva nekoga da ređe dolazi u crkvu. Možda nema taj prizor. Čovjek pobožan, dobar, dođe tako ponekad. Možda u nekim godinama se razboli, ispovedi iskreno, pričesti i ode u raj. Mislim, to je jedna tajna. Naravno, crkva je mesto spasenja i već kad smo tu, ako idemo redno, treba se trudimo, budemo što bolji. Ali to, ko će se spasti, ko neće, znate, to su neke dečije priče, prosto, ljudi, to je neko pravoslavlje, neko zilotskog tipa, znaš, svi katolici će upako, svi protiv, svi muslimi, ko smo mi da, Bog je taj koji će da sudi. I meni je onako interesantno, Gospod, kad govori o strašnom sudu, on u stvari uvek govori o odnosu koji imamo jedni prema drugima. On ne kaže ja kad dođe, razdelit ću na hrišćane, neki ne, onda kaže levo i desno. I ovi s desne strane on kaže, hodite blagosloveni od samoga naslavite carstvo koje vam je pripremljeno od postanja sveta. Jer šta? Bejah gladan, nahraniste me, bejah žedan, napojiste me, bejah nag, odenuste me, u tamnici bejah dođoste me, u bolnici bejah ubiđoste me. Pa kad smo te mi, kome gosta učinili u ime moje, dakle, mi se spasavamo uvek u zajednici jedni sa drugima i Gospod stvari nas gleda kako mi se odnosimo jedni prema drugima. I to je interesantno, mi to na parohiji doživimo, mnogo puta se čovjek prosto iznenadi ili tako od nekad i u nekim teškim životnim situacijama, svako od nas, od nekog koga očekuješ 100%, da će ti pomoći ti biti uz tebe, čoveka nigde. A od koga se najmanje nadaš, doživiš pomoć. Sjećam se neki drugar pričao mi, on i brat, 90. kriza, 95. nemaju posla, sirotinja, Valjevo, vam, i pozovu nekog rođaka u Nemačku i zamole ga da im pomogne. I on kaže, nema problema, dođite u Minhen, ja vas čekam i tako. I oni pozajme poslednje pare i kupe kartu, dođu u Minhen. I čekaju ceo dan, nema ovog, i oni shvate u stvari, to se ovo neće ni pojaviti. I oni sede, kaže ovaj drugar, mi sedimo i plačemo. Železnička stanica u Minhenu, mi bez dinara, došli kod rođaka koga nema. I plaču, jedan drugom kukaju, čovječ, šta ćemo, gde ćemo sada? I prilazim čovjek, zemljaci, šta je problem? I oni mu kažu... Prepoznao ih po plaču. Da, mi imamo poseban plač. I šta čovjek musliman iz Novog Pazara kaže, momci, ajte, kod mene, doveo je kući, 3 meseca ih hranio. Pomogao im da nađu posao, da se srede, da se zaposle, da 3 meseca kod njega doručko ručali večeri, bez dinara, dok se nisu snašli i otišli. Pazi, čovjek musliman iz Pazara, koga su prvi put videli u životu, im je pomogao više nego rod najrođeniji, a njihov rod najrođeniji, Srbin pravoslavac, od koga su očekivali, nije se pojavio. Tako da, što kažu, bit će iznenađenja na strašnom sudu, kaže, mnogi prvi će biti posljednji, mnogi posljednji prvi. Zato po meni je mnogo važno se trudimo u životu da ne budemo licemeri, ne budemo foliranti. Da budemo pred Gospodom takvi kakvi jesmo. I
Pa i to ispovesti sve. Da priznamo, takav sam, Gospode, pomagaj, pomozi mi da budem bolji, pomozi mi da sagledam, pomozi mi da... Ispovesti je neka slavljenje. Kaže ovaj psalm, ispovjedajte se o Gospodevi jako blago. Mi prevodimo, slavite Gospode jer je dobar. 135. psalm. On počne, ispovjedajte se o Gospodevi. Ispovjedajte se, slavite Boga jer je dobar. I to je stvari čovjek kad dođe, kad iskren ispovesti, on slavi Boga posla, osjeća se rasterećen, osjeća, došao je kod svoga Gospoda koji ga voli. Milost Božja. Zaista, i to ovo je naša kuća, naš dom, mi smo kod oca. Bogorodica je naša majka. Ne maćeha, ne, majka. A Gospod je naš otac. Otac nebeski koji nam je dao svoga sina, koji je naš brat i prijatelj, koji nas razume, koji nije negdje tamo daleko, koji je postao čovek, koji je trpeo i glad, i žeđ, i ogovaranje, i osuđivanje, koji je pretrpeo smrt, to strašnu smrt, bolnu smrt, pretrpeo sve to, ali vaskrsao. I svojim vaskrsenjem nama darovao sve to što je u njemu, i mir, i radost, i utehu, punoću života. Tako da ne sudimo, ne osuđujemo, budemo otvoreni prema svima. Je pravoslavni čovek, on je otvoren. I što je čovek, svetitelji, kako su zrasli, sve su bili otvoreni. Starac Porfirije da primi i muslimane, katolike, i jogine, i maso, sva su vrata otvorena za svakoga. Naravno, zna se šta je istina vere. Ne, sad ja služim liturgiju, dođite svi da se priča se nekršteni, kučiće doveriti, ne može. Ima neka granica. Ali u nekim stvarima, ne pa kučiće, to je sad onako rak rana, znate, kad dođeš... U jaknicama ili bez jaknica. Da. Dođeš da režeš kolača, domaćin vadi čivavu i stavi i s njim hoće da vrti, pa čoveče, spusti to kjera. Ili danas zastavljaju redovno ime Rex, Aris, vamo tamo, naš, kao da ga pomenješ za zdravlje. Ali to je duh našeg vremena. Kad biste vi znali pomjanici, kako budu sadržajni često. Da. Ali dobro je pomenuti da zaista kada, pogotovo sad kada pominjemo te pomjanike, ceduljice, tako, sa imenima za zdravlje, za upokojenje, tu stvarno voditi računa kad se koje ime napiše. Znači, ima toga stvarno da se svašta napiše. Prvo što ne treba da se piše prezime, jer mi nismo kršteni prezimenom, nego imenom. Onda, kada se piše, pišete ćirilicom, nemojte latinicom. To su neka ovako osnovna pravila. Ja se sjećam našeg rektora koji, recimo, dok je bio u parohiji i onda za vreme, to jeste kada domaćin je dočekao i sveštenika, pa onda pripreme pored suda sa vodom, povodom osvećenja vaskršnje vodice i pomjanik. Kad je na latinici, on kaže, ja ovo ne znam da čitam. Stvarno ne pročitam. I onda se oni zemire, pa na brzinu, pa ne znaju ćirilicu, dakle, dobro. Onda kada pišete imena sveštenika ili monaha, svešteno monaha, uvijek potrudite se čin napisati. Kad napišete Porfirije, pa nije, brate, samo Porfirije. Patrijarh Porfirije. Znaš, bilo koje ime episkopa, episkop, jel? Ili, ne znam, svešteno monaha. Malo se setimo koji beše čin, nije to za ignorisati. I tako, sveštenika, jel, protar, prezviter, potrudimo se malo, znate, mi se jedni drugim otkrivamo i poznajemo. Vladimira Vladimirovića, kad pišemo. Sa velikim slovima, to je Može i Podebljano. Ne treba puti. Da. Ali stvarno je tako, i tako uglavnom, i onda recimo kada su nekršteni, onda to uvijek večito pitanje, da li oče mogu da stavim nekrštenog za proskomidiju, to jeste za liturgiju, pa ne možeš. Prosto ne možeš. Ko što ni ti ne možeš da se pričestiš ukoliko nisi kršten, tako.
Jer za svakog tog, za kog mi u proskomidi, to jeste u tom momentu pripreme liturgije svete, pominjemo ime, mi paralelno činimo šta? Vadimo česticu. Iako telom nije prisutan, tu je, sa nama, duhom svetim, mora biti kršten. I on na kraju, kada se svi mi, sveštenici pa narod, pričesti i oni se kasnije sjedine u svetom putiru. Ne može nekršten, nemojte tu da se zbunjujemo večito, a što ne mogu? Pa nemoj to nikada pitamo, niti da previše objašnjavamo. A ovako imamo te neke prostore, molebana, akatista, onda ćemo da, ili za zdravlje da se pomolimo, i onda ćemo često i nekrštene pominjati u molitvi, ali često ima neka vrsta dodataka, onih koji nisu kršteni, da pre svega podariš njemu isceljenje kako bi tebi služio u slavi. Tako? Ako nije kršten, da bude kršten. I zaista, Đorđe, dobro si rekao to, fariseja u crkvi, izvan crkve, pobožnih, verujućih, kako god već. Dobra stvar. Ali ti sam primećuješ kakva je dinamika života, brate, u crkvi. I čime se sveštenici često bore. Ti to osjetiš, to jeste vi osjetite to u, kako bih rekao, u propovedima. S čim se mi to najviše radimo? Da, ima mnogo toga, kako da ne, ali mi to upotrebljavamo ne radi osude, nego radi smirivanja. Sad ima jedna druga krajnost koju ne bih želio ništa dodajem, nego prosto da pomenem, gdje onda su se ljudi u toj nekoj vrsti registrovanja svega i svačega unutar prostora hrama dali sebi za slobodu da kažu ko je sve tamo, zato ja ne idem. To je onda opasna krajnost. To je dušepogubno po njega. Možeš misliti, ne idem tamo sa onim da se spasavam koji ja znam kakav je. Znači on zna bolje od Gospoda kakav je on. To je jako opasno. I onda imamo zaista tom inercijom vođene duše. Ne idu u crkvu. Zato što je tobož tamo neki sa kojim se on ne znam nija posvađa, mu duguje pare ili mu ne znam nija ne da 3 cm međe. Jel? Pa to su opasne stvari. A ovo za opelo oče. Evo baš nakjuče. To što veliš ti da ne zna ko će da kaže jer nemaš zapravo puno šta reći jer mi se trudimo uvijek da puno pričamo. Tako sam ja bio svedok pred 3 dana gde se nisu mogli dogovoriti ko hoće nešto da kaže. Znaš, ko taj pusti mene. Na kraju su prepustili meni da kažem nešto o jednoj velikoj ženi. Ovako telo malo i starici, ali čoveče, kada sam imao priliku da posvedočim onu davno izrečenu, kaže, velikih ljudi i mala dela su velika. To sam u tom nekom pravcu nadahnuća doživeo. I onda, kako se kod tih, kad kažu ljudi, kakva je bila ili kakav je, kaže, pa duša od čovjeka. To se osjeti recimo na sahranama kada se molimo za blažen pokoj duše od čoveka. Ti osjećaš molitveno spokojstvo. Svi mi koji tu sabrani jesmo u tom času, mestu i tako dalje, ti osjećaš upravo duhom Božjim, blagodaću Božjim koja nas posećuje. Koliko mi se molimo za recimo nju, njenu dobrotu, a u stvari ti osjećaš da se ona moli za tebe. Velika tajna, zaista. Tako da je dobro i njih pomenuti. Nikad iz crkve ne izlaziti. Opasna stvar. Ljudi tako, najlakše izađe iz crkve. Ima dosta ljudi koji tako se vrate crkvi, jel? Dosta u našem rodu ima tih primjera i izdrži tako par nedelja i onda osjeti tu blagodat, tu silu, tu lepotu, tu taj sjaj, jel? Čim neki mali kamenčić, malo zapinjanje, padne. A u suštini to je neizbežno da ti nešto zasmeta, da te iznervira, da se s ovim ne slažeš, da ti sveštenik smeta, a to sve treba da preusmerimo svako od nas na smirenje, odnosno da se molimo jedni za druge. To je tajna crkve, jel? Kaže, u manastiru Koljeran je bio otac Sava,
Gospoda ga se seti, Sveta Duša, koji je nekim čudnim putima Božijim s Novog Zelanda došao tu, bio je Novozelanđanin. I a živeo je tu kod nas u Srbiji, upokojio se u manastiru Koviju. Jednom sad došao kod njega i sad ja žalim mu se, klinaca, bio gimnazijalac, neki problemi, porodica, ovo ono. I rekao, kako je vama lepo ovde, manastir, svi, tu nema problema. A on, ako je srpski s engleskim akcentom, kaže, brat Milorad, ti dođeš ovde jednom u 2 meseca i vidiš tu monasi i misliš 20 anđeli. Brate, to bude neka 20 džavoli. Pa jeste. Pa to je kad zamišljaju crkvu, kaže sabor svetitelja, ne, nego sabor grešnika. I tu se svi onako rvemo, svako sa svojom nekom mukicom ili mukom ili već ne znam, a u suštini svi se mi sa sličnim problemima borimo i u koštac hvatamo. Amin. Izvolite. Kaži, brate, neka, brate, mada, ajde. Bog blagoslovi. Evo smo se spominjali na bogosluženju, oko tog sazrevanja i oko... Vidim, baš sam vas dotakao, hvala vam. Samo učešća na bogosluženju. A sjećam se jedne besede vladike Fotije, koji isto govorio da čovjek prisustvujući na bogosluženjima nije samo da prisustuje i da sluša i da uživa, nego i borba se vrši, dešava u njemu. Neprekidna borba i ta borba i sa pažnjama i sa tim što ga zaokuplja, što ga možda zbunjuje ili ga drži u nekoj nedoumici. I onda se sad se govori da bogosluženje je zaista u suštini da, ako mogu to da svedem, da je u stvari jedan živi čin, jedan živo učešće koje je individualno svako iz polja je zajedničko, a individualno se nešto dešava. Pa primetio sam da to zaista jeste tako. I sad me zanima, na bogosluženju kad je prisutna blagodat koja je dostupna nekom, svakomu po svojoj meri. Ako se pojave recimo neke misli, recimo neke slike ili nešto što možda se poveže sa njegovim nekim, da li to čovjek može da, kako može da razazna, da li je to pomisao ili je to jednostavno blagodat koja mu jednostavno kroz bogosluženje mu pomaže da nekako se dođe načisto sa svojim nekim nedoumicama. Kako čovjek može da preispita to ili recimo čak i u molitvi, jednostavno da živi život pa kako Gospod otvara puteve pred njim i tako dalje. Da. Štirija. Može, otac Milorad, postavljeni dovoljno Ja sam u pauzi za kafu. Odlično pitanje. Mi se svakako unutar, da tako nazovemo, bogoslužbenog prostora borimo s čim najviše. Da li smo mi duhom svojim prisutni ili duhom svetim? Prvo to. Naravno, mi ćemo mnogo što da kažemo, slava Bogu, samo Bog, ništa ja. Dobro, to s jedne strane jeste tako i mi naravno svu hvalu smeravamo Bogu i to ćemo činiti do posljednjeg izdisaja, je tako? Ali mi moramo i sa Bogom da sarađujemo i o tome moramo da pričamo, je tako? To je jako bitno, smiriti se pred tim događajem kada sarađujemo sa Bogom. I mi sveštenici. Mnogo što mi naravno hoćemo da primimo u duhu neke kritike, da li pozitivne, negativne, da mi često hoćemo da se smirimo pred negativnom kritikom, a isto tako pred pozitivnom. I onda kažemo, neka, ništa, ja hvala Bogu. Jel' tako? U suštini da, moramo da sarađujemo sa Bogom da bi se blagodat Božja, da kažemo, projavila i ne samo mene spasila, nego spasla mnoge oko mene. I po rečima Svetog Serafima, što zaista često moramo da naglašavamo, jeste, kaže, steci smir, to se negde, steci mir ili smirenje, obrazlažući time da je to cilj života svakog hrišćanina i spašćeš, kaže, hiljade oko sebe. Ta dinamika u bogosluženju bude sve prisutna. U svakome Fedore, zaista, čak sveštenici, evo, ispovedajući se, dođemo tako u hram, prethodno posetivši mnoge,
u raznim susretima, kroz razne momente, kroz ne znam ni ja i radosti i teskobe, i ulazimo u bogoslužbeni prostor i mi vidimo kako smo opterećeni svojim duhom, jesmo, nismo uspjeli nešto da malo kanališemo i nerijetko dođe to iskušenje kako ću, šta ću, najčešće dok je sveštenik onako duhovno nezreo. To se dešava i moramo da se smiravamo pred tim događajima da i sveštenici sazrevaju sa narodom. Molim vas, to ljudi vidim da su jako nekako, kako bih to nazvao, nesmireni pred sveštenicima kad dođu, ne znam, mladi, stari, i onda misle da sve iz obrazovanja treba da pokupe i sad oni paradiraju. Što je pogrešno poimanje, pogrešno pristupanje svešteniku. Ne, nego doživljavaj ga kao onoga koji je došao tu da te voli, mnogo da te voli, ali i s tobom da raste. Voli i ti njega i rast ćemo zajedno. I mnogi se sveštenici poznaju nerijetko po narodu koji mu je poveren. Isto tako narod po svešteniku koji bdi nad njima. Je tako? Dakle, to je ta dinamika zajedničkog života. To je ono kad kažu, osjećam da je porodica na snazi. To je suština zajednice. I sad događa se to da mi često sebi dozvolimo kroz svoju neku, kako bih rekao, nespremnost. Dakle, nespremnost u više hoću da aludiram na neimanje mudrosti, a to izvire iz smirenja. Da analiziramo u toku bogoslužanja razna stanja u nama, što je greška. Ne znam, se slažeš sa mnom. Tako. Naše je da u bogosluženju sačuvamo Boga u srcu. I doći će misao, ali srce ostaje čvrsto, smireno, krotko u Gospodu. Razumete? Ne misleći samo na srce kao mišić ili organ, nego na centar duše, centar duha, kojem ja znam da sam ovde duhom svetim vođen. Što manje mene, to više Boga. To je zaista tako. Onda recimo, te će Gospod dopustiti, da, ima i ono kada kaže jedan starac, ja mislim Siluan, su mu se obraćali ljudi s tim teskobama, ne znam, raznih misli, žestokih misli. Kad kažem žestokih, mislim na one strašne slike. I to čoveče, ni manje ni više, to je bila tema liturgija. Toku svete liturgije, ne znam, doživeh to, videh sebe ovako. I onda starac onako divno odgovara, kaže, pa Gospod dopusti da uđemo sa raznim svojim sagrešenjima u prostor crkve, u prostor naosa. To su oni grehovi neobrađeni, totalno od strane nas nekako zapostavljeni, tretirani kao nebitni, odnosno nepokajani. Mi ih jesmo ispovedili, primjer radi, ali nismo ih se odrekli. Mi se jesmo ispovedili, mi se i sećamo da smo rekli kajem se, ali plodove pokajanja nismo donijeli. Nismo živjeli pokajnim likom. Je tako? I onda to zna da bude ponekad žestoko. Ali nikako sebi dozvoliti, hvala na pitanju, da unutar te, nazvaću, bogoslužbene dinamike, mi previše budemo opterećeni sobom. Nego, ajde to da kažem, opterećeni Bogom. Opterećeni time da svi jednim ustima, jednim srcem slavimo i pevamo prečasno, veličanstveno ime Božje, Oca i Sina i Svetoga Duha. Je tako? Amin, jel? Uspavamo se. Tako isto na bogosluženje. Zato mi često imamo potrebu da se okrenemo onako prema vama, kažemo, pevajte. To možete doživjeti kao probudite se. Znaš, dođite. Gde ste? Tu. Dobro, da vidim. To je to. Dakle, to je delo narodno. Svako bogosluženje je delo narodno. Onih koji su ime Božije sabrani. Tu sad treba razlikovati. Ja sam pominjao malo pre tu neku, da kažem, uspavanost. Ja? Tu neku vrstu duha melanholije, pa onda došao sam u crkvu i onda samo je moje da se jednom protegnem dobro i
Sad će oni tamo da rade svoje, da pevaju njihovo. Vidi ovo je kako lepo. Pa mi analiziramo bogosluženja, čovječe. U smislu ljudi koji su u njima. Oče, kako ste lepo besedili. A ti kažeš, pa a šta vas je dotaklo? Ba ne znam, vi ste tako lepo pričao, sam zadremao i slušao. Da, tako je. Da mi tako doživimo dolazak u crkvu, ajde malo da odmorimo. Nije, brate, nego dolaziš u crkvu, pa ajde ovako da nazovemo to. Duhovno dajući se, pa i telesno, imamo i neku vrstu fizičke interakcije, tako, pogotovo tog velikog posta, ali mi se u stvari kroz sebe davanje, kao što kaže i sam Gospod, onaj sveti poziv, hodite svi vi opterećeni, obremenjeni, tako, natovareni, i ja ću vas rasteretiti. Znači mi kroz sebe davanje, zapravo, kroz to svoje angažovanje u službi, mi se rasterećujemo. To je suština. Ali tu treba razlikovati isto ono kada ljudi u toj želji sada što više sebe da, pa da ti vidiš mene kako ja to, ne znam, pevam, i da neko onda gužva obrve zbog njega. Znači, jer ne može više da podnese to pevanje. Zašto? Jer onda, ne znam, nija jel žuri, tako, ranije krene, kasnije završi. Ovi otpevali Gospodi pomiluje, on je tek na prvom slogu po. Je tako? Znači, moramo da razlikujemo te momente bogoslužbene dinamike i bogoslužbene hektike. I to se dešava. Od te prevelike euforije, ne znam, nekog entuzijazma, jel tako, možemo to negdje tako doživjeti, da se onda osjeća neka brzina, neka hektika i ti vidiš, čoveče, ti se gubiš, tebe lomi to. To isto treba izbjegavati. Odnosno, sad ja malo dužih, nađemo meru. Kako biramo meru? Mi od toga pravimo filozofiju i tu se često razapinimo bespotrebno, tu osnijamo sebi svoj krst, to nema veze sa krstom koji nam je Gospod poverio i kojim ćemo se spasti. Mi između dve krajnosti treba da nađemo sredinu. I od čega mi toliko mudrujemo, čemu toliko mudrujemo, šta je to sredina, zlatna, ne znam, mera, šta je to skrušenost, šta je to skromnost. Nađemo se između dve krajnosti. I mi smo umereni. Mi smo smireni. I mi smo onda, mi smo oni koji slave Boga. Tako slavimo Boga. Tako da te misli i tako dalje, razna osjećanja, smirimo se pred njima. Mi imamo svoju borbu sa njima i pre i posle bogosluženja. U bogosluženju samo slavimo Gospoda. Mnogi monasi bi onda samo kratko presekli te misli rečima Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me. Nema, odmah ode misao. Ali ću joj se kasnije posvetiti. Ne tako što ću ja se uhvatim u koštac s njom, pa da ja nju sada sredim, tog demona, jer svaki greh je demon, jeli? Ne, nego blagodaću naoružan, ona će sama da ode od mene. Pomisao, htenje, greh. To je zaista tako. Imajmo dakle malo povjerenja u podvig posta na način da se istinski pokrećemo prema Bogu. Nadam se da sam uspio da odgovorim, jer znam da je to jedna česta tema, ali i misli neće tek tako da dođu. Otac Rafaelo je to divno rekao, ako se dobro sećam, kada je jedan čovjek postavio pitanje na temu raznih misli, apostrofirajući bludne misli, i onda on kaže, da, bludne misli, česta tema, ali prvo zabludi duh. Prvo zabludi duh, da bi naišla misao. Tako i razne druge misli. Mi tu se malo damo. Zato je blažen i čovjek koji izbjegava mesta bezakonika, mesta bezakonja, odnosno čitanje bezakonika, gledanje bezakonja, slušanje bezakonja. Nema ono, pa daj da malo vidim šta je to, daj da probam, pa da... Ne, nego budi mudar. Sačuvaj se. Budi malo spreman. Spretan. Koji ne ide na mesta. Tako je, po rečima, tako divnog samopojca, to je zaista blažen čovjek, tako dobri ljudi.
velika radost. Nadam se eto da smo uspjeli u tome da se bogatimo s jedne strane znanjem, da, jako važno, ali s druge strane onim što nam je najneophodnije, to je duhom Božjim, duhom blagodati. Jer, evo, ako mogu neki svoj doživljaj ovako da podelim u toku ovih momenata naših sabranja, to jeste ciklusa duhovnih večeri, svaki naš razgovor sam doživeo kao molitvu. Negde sam i pratio vaše likove i raznih je tu bilo ogledala stanja duše. Neki su se, ne znam, veoma radovali, drugi su se malo zapitali, neki su i zaplakali. Dakle, nešto smo pokrenuli, to je jako dobro, to je jako potrebno i to je zaista dokaz koliko je reč Božja živa i da se samo kroz reč Božju i upoznajemo sa Bogom. Tako nam je to i dato. I zato, braćo i sestre, hvala je Bogu zbog svega i za sve i u ime svih, ali hvala i vama koji pored svih obaveza vrlo dobro znamo koliko je ritam života ozbiljan postao i sve se ili mnogo što se svodi na brzinu u duhu toga da što više završimo u toku dana i tako dalje, da opet uspevamo da dođemo ovaj divno veče, petak uveče, da eto govorimo na teme o kojima na drugim mjestima nećemo govoriti, toga smo svedoci, a tako o Bogu i evanđelju se ne govori ni na poslu, a tako ni na raznim mjestima gdje se malo ovako opuštamo, često u porodici. U mnogim porodicama se ne govori o Bogu. I onda je velika stvar kada osjećamo potrebu doći na mjesto gdje se ne samo govori o Bogu, nego bogatimo živim Bogom i sami živi istinski postanemo. Zamolio bih eto negdje, da tako nazovem, za kraj u ovoj godini posljednje veliko posne duhovne večeri našu pevačku grupu Oganj, bez kojih je prosto nezamislivo tako da se ovdje govori bez njihovog divnog poja i da nam otpevaju još jednu pesmu i da se onda u radosti, a opet i u smirenosti raziđemo i da blagoslov Božji u kuće svoje unesete. Amin Bože. Mario, čero mori, Mario, mamino pile mori šareno, mamino pile mori šareno, donesi mame mori vodice, donesi mame mori studene, donesi mame mori studene, ne mogu mame mori, ne mogu, teška mi kuća mamo na glavu, muško mi dete mamo na ruke, ne laži čero mori, ne laži, stara se majka mori, ne laže, stara se majka mori, ne